tragično. Ne želim da ti radim iza leđa, želim negde... Jer oni su svi upravo, samo mi je dete i oni ću uzeti dobro. Samo o tome ne mislim. A, znam zašto ti pričam. Tako je Jelena uvek bila zaštićena. Maš kutiti cigara? Da im dovidu oni. Jelena uvek bila zaštićena i ćutala i uživala u tome. Puštala mene da se ja maknem sa svima. I on vrijeme ti je bio Sofija isti. I vidiš sad kako je sad je slavnoš. Tako i Sofija isto. Ona neće puno se više znači nosi deo krivice za celu situaciju. Pa i ne treba ona da se miša. I ona je pa ne treba. Ali, sjeti se kako je Milica. Milica se svađala svima, onda si se ti povlačio i pustio nju da, da se svađa. Tebi bilo lakše s jedne strane, razumeš? A Sofija je mirna, ćuti, pametno razmišlja, neće da izvuče ni u jednoj situaciji da bi kraj šta god da se desi, a ti staješ ispred nje, ideš na jednog, ideš na drugog, gotovo, ti će da ne... Evo sad ne zbroje. Vodi račun.